Vratite laganim tempom. Zagrevanje vratnih žila. Opuštanje malo nepaca. Nepce ruke. Šakice. Vada. Ne brini. Sve što mogu, radim. Ništa mi neće biti. Da. Uživljavaš se nego... Da, nećemo ozbiljno preterano, ali radit ćemo. Tu moram malo da se radi. Buro, uzabrej za dezizeza. Ti lud, brzezanje. Ovako ćemo... Ja sam nekad izabere, neću mi ti tebe za brzezanje, ne? Evo, jedna vežba. Gde ti bro? To su vežbe. Pa, to mu reci, Bori. Pa, Boro, pa pogledaj. Boro, pa mi zezati pre. Odobrit ćemo što duže. Neće ozbiljnih vežbi. Što duže? Boro, pazite da što duže. Ali nešto, nećemo pretjerati. Ti si idiot. Služaj Sašu. Znači, da ovo je bre. Ja ću dok senje te. Ajde. Vrsta. Vrsta, brate. Ma jebeš vrstu, ajde, kreni, nema ti šta vrsta. Ajde, koji prođaj. Ajde, koji prođaj. Jel nas ima da vidim? Ajde, ozbiljna je černica, pa netnica. Ozbiljna. Ja malo sam kažem. Dekane mi, ti znam. Ajde, počela. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Mora podeš mi se uživati. Sada ti ćemo. Ja. Ja, ja. A u, ali je klasno. Ja ću se pomerimo, nema vrena. To kreneš. Morat ćemo se oznojiti, nema ništa od toga. Nemoj, to treba da bude sprnja. Evo. Sve radiš ko sprnja. Pobedimo i združimo. Da, Sara je s nama, to znao. I Vojke. Pa ko je nju? Nju si birao? Pa i tako je zapao, pa je sam treći birao. I Teodora i... Jebote, Boro, stvarno smo pogrešili. Nismo, brećo. Jesmo pogrešili. Pa dobro, ako neće, ali, pa nema veze što neće, ne moraju. Boro, uzbilji se sada. Uzbilji se i neozbiljno. Da, bit će malo to, svega pomalo. Ajde, malo se raširite. Ali stvarno da zagrijemo vrat i to da se ne povredi. Ali pali nas, čekaj. Dobro, vežbe. Dobro, gledajte. I dalje vraćamo se u skip. Vraćamo se u skip. Vraćamo se u skip. Liberec, odlično ste se uvukli. Ovo, djete, gledaj. I ovo, mora i ovo. I puči se. Ajde, psa Tanja. Ne, kuzica, to je tver, to je sledeća vežba. Sa samo grudima, mrzete dve. I pučenje. Gledajte kako Sanja radi, ona samo grudi. Ja se pučim. Ja se pučim. Divna, ne radi, samo sisamo se. Dobro je, sad idemo lagano. Da, zagrebamo i ovaj deo. Da zategu ove zatezanje grudi, da vam budu tvrde. Evo. To. To. Jed, dva, tri. Jed, dva, tri. Jed, dva, tri. Je, dva, tri. Malo sad ovako, da opustite mišiće to. Sad idemo, zagrijemo kolena. Idemo ovako. Divna ti ne radi dobro. Anđela radi dobro. Sanja radi dobro. Borussia Dortmund u krug ovako Borussia Dortmund. Ajde. I ti je radi dobro. Tako. Znamo samo sve ti vežbe, molim te. Naravno, idemo da. Sada idemo. Okrenut ćete se ovamo. Ne, prosto krenite da vam pokažu šta radite. Idemo tverk, znači ovo. Okrenite se. Svi ostati, brat, sve ovo kući. I idemo tverk. Ajmo. Anđela, odlično. Nena, odlično, divna, nilo se Tanja. Moram se da ovaj položaj. Tverkuješ, Tanja, ajmo, dragice. A prošla. Dragice, ne mešanje, tverkovanje. Kija, za sada najbolja Tanja, odlično. Izdahnemo na usta. Ajmo, uporili ste se, ajde.